Je. Ovo znam, ali nisam se snimio, pa... čisto iz procedure idemo ovo napraviti sad. Dobro, nisam ga jeo sad već. Biće. Ono... neko vrijeme, duže vrijeme, pa... ono, refresher malo. No. Schwarzwald torta. Schwarzwald torta. Sad samo nek si uzijem u kontekst kako sam probao kokos isto. Mm-hmm. Ovo je sad nek treći pingvi, kao imamo nek... nek kao... E, ali mislim kao... ovaj nema okus po pingviju. Ovo nema okus po pingviju. Ovo to je baš ono... druga, ono kao slatki, ono kao... ovo je iz Vinceka nešto. Mm-hmm. Kao, i na god way. Je, pa mislim, okej, okay, kao, pa da, mislim da dođem kod bajake i bude kao uzela sam ono kao male švarcat kolače iz Vince, kao i ovakvi su, pa okej. Daj me trgaj, evo, daj me da prvo, evo, kao ćeš. Samo malo trgaj. Evo. Kako se zove? Cherry. Kinder Pingvi i Cherry. Da. Da. Švarcat, jel da je švarcat torta? Mm-hmm. Meni, evo. Je, kompletno je, kompletno je. Jedino što je, Kinder je... ova tekstura čokoladice, mm-hmm. I kad zagrizeš imaš taj break. Da. A meni to okej, okay. Počeću me onak ko da, ko da jedem quattro ledo sladoled od Schwarzwalda. Da. A. Jer on znači ima te male čokolade komadiće. Kužim. Da, i ima te malo sladoled. Je, meni je ovo fino, meni je ovo dobro. Intenzivnije mi je nego normalni pingvi, mm-hmm. Jer je slađe, mm-hmm. Pa to bi definitivno utjecalo da ga ne bi uzima toliko često ko normalni. Ali bolje uopće. Ali je, ali je, ono kao, a ga onako uzimaš kao one of one, daj ti više, da ono kao, desert je, mm-hmm. Ono kao, pingvi je snekiš. Ne znam, ne mogu sjetiti koliko sam ja dao pingviju, iskreno, ali ovo tu... Mislim da je bilo tipa 9-10 ili tak nešto, 9-20 možda. E, ovo bi onak, ovo bi dao, doslovno ovom bi dao 10 više nego pingviju, normalno. Ali ćeš bolje ti dobiš na pingviju, okej. Ono kao... onak kao, samo onak, malo bi ga povisio, jer... kao, ne znam, ja sam bio jako onak izvan s tim da onak pingviju je klasik, mm-hmm. Ali kad dođe do ono kao Milk Schnita, Maxi Kinga, on mi je... najniži uvijek. Okej, okay, dobro. Pa ono... Da. Malo bolje od običnog, ali nije sad čudo neko. Da. Znači, bilo bi mi čudo da je malo manje slađe. A je to onda najbolji Kinder Pingvi? Kokos. Kokos je bolje. Kokos je by far najbolje. Kokos je stvarno onaj kao... Ten. Ono, za Pingvi, to je kak Pingvi treba biti. Da. Ono, baš taj... digne ga. Pa, da. Okej. Okay.